Youtuberi, pozdrav gameri, dobrodošli u moj novi klip. Danas sam sa Mateom Klincov, ćao, šta ima? Danas hoćemo samo da vam čestitamo novu godinu. Srećan nova godina, ljudi, malo kasnimo. U stvari srećan Božić, zato što kasnimo. Pa nisam čestito, ne znam zašto. Evo ga i ovaj ovdje. Pogledajte moj kanal, Andrej stalno ga spominje u klipu. Valjda znate kako se zove ako gledate Andrejove klipove. Hej. On nema pojma da je. Šta s tim? Kako to misliš? Pa lepo, šta s tim? Ja ne znam ovog čovjeka, majke mi. Pogledajte ga kako će ovo. Lomim konzerv. Šta mi je? Limenku. Da, ljudi. Izlazit će GTA 5. Sad ga stvarno ima. Konačno će da izađe. I to je veliki pozdrav. Poz!